i svaki pisac prvo piše pesmu. To je kao vežba. Pa nema. To je svak sanja da bude pesnik, stari. Kad vidi posle, mlad je umro. Kao i svi pesnici. Što umiru mladi. Znači, nije moglo da me omaši ništa u životu, a da ne bude tu prisutan moj otac koga nisam poznao. Nisu tako stvari crno-belo jasne, pa da kaže ovi su bili pozitivni, ovi su dobri momci, ovi loši momci. Stvar je u ideologiji. Sve te priče, sve su utkane u te moje knjige. Tako da kad ja kažem da pisac ceo svoj život piše jednu te istu knjigu, ne bukvalno, ali sad ta neka ideološka, odnosno duhovna vertikala koja postoji u jednom narodu. I ako je ti pisac prepozna ili slikar ili bilo ko običan čovjek, ako je prepozna bilo u pisanju, bilo u slikanju, bilo u veri pravoslavne, bilo, ako je tu prepozna i ako tu pronađe Boga, tako sam ja od svojih naučio, Boga u sebi moraš da pronaš, da osjetiš kad ti se on javi, kad je to nešto u redu, kad nije u redu i tako dalje. A inače ti da Boga tražiš da ideš po svim vašarima, ne možeš da ga nađeš. A đavola ćeš da nađeš na svakom uglu, na svakom, što rekao Ršumović, iza svakog ćoška neki đavo čuti da čoveka muči. Mladima da se ne odriču svoje prošlosti, ne svoje prošlosti, nego prošlosti ovog naroda i duhovnog i nacionalnog identiteta ovog naroda. Ima mnogo poslušnika, ali ima mnogo slobodoumnih, mislećih ljudi u ovom narodu. A to što su učutkani, to nije njihova krivica. To je krivica nas, možda, koji glasno govorimo i ponekad previše glasno, a ponekad stidljivo. Ne sme da nam se dešava to što nam se dešava.